Velibor Vesović, poznat kao Vesa, počeo da se bavi aikidom 73. godine u Beogradu. Imao je 18 godina kada je kročio na put aikidoa i do danas se bavi ovom japanskom veštinom svaki dan. Aikido koji je stvorio Morihei Ueshiba nakon Drugog svetskog rata počinje polako da se širi van Japana i krajem 60. i početkom 70. godina stiže i u tadašnju Jugoslaviju, najpre u Beograd. U samim početcima Ljubav Račarević, Mirko Jovandić, Jovica Stanojević i drugi okupljaju mlade momke zainteresovane za nešto novo i drugačije i tada počinju sa ozbiljnim treninzima i Giša, i Njegoš, i Vesa, i Mirko, i Darko, i Dado i polako se stvara krug novih majstora aikidoa posvećenih danonoćnom treningu, učenju i uvežbavanju. Vesa je odrastao na Dorćolu i vrlo rano počeo je da se interesuje za crtanje kojem ga je podučavao njegov ujak. Kao i aikido, i crtanje je ostao Vesin interes do danas. Baveći se aikidom punih 5 decenija, Vesa je održao mnoga prijateljstva sa tatamija, izveo na put mnoge majstore i učenike koji su učili od njega, a koji su danas rasejani širom sveta i nikad nije poželeo da ode trajno odavde. Odgajan u tradicionalnom duhu, iako je izučavao mnoge aspekte japanske kulture i tradicije, ostao je vera našoj tradiciji i istoriji i po pitanjima života i po pitanjima smrti. Dugačak je put kojim je prošao Vesa Sensei, od prvih učeničkih i trenerskih dana na tatamiju do današnje zrelosti i uvažavanja koje ga prati u zemlji, ali i mnogo dalje u svetu aikida. Kada nisam bio sa drugarima u tom dvorištu i kada se nismo igrali, ono što se deca igraju, klikere, fudbal i ne znam šta, onda sam kod kuće sedeo i crtao i provodio sam vreme crtajući. Moj ujak je bio talentovan i lepo je crtao i on me uvodio u tu priču s vremena na vreme. Kada dođe kod nas bi nam mi pokazivao kako se to radi, kako se boji i tako dalje, tako dalje. To nije priča o slikarstvu, to je priča o ilustraciji i animaciji. To je sasvim jedna druga priča. I u stvari želja mi je više bila ilustracija i više bila animacija nego slikarstvo. Ovo, da kažem, klasično. Ja sam počeo aikido da vežbam 1973. godine, znači ove godine mi je 50 godina kako se bavim aikidom. U međuvremenu sam na svaka 3 ili 4 meseca sam polagao za učeničke pojaseve, da bi 78. na seminaru u Firenci polagao za prvi dan kod Tade Senseja. To je, da kažem, prvo polaganje za crni pojas. 82. godine sam u Beogradu polagao kod Fujimota i svi kasniji pojasevi do 5. dana su bili dodeljeni od strane majstora Fujimota, koji je bio i zvanični trener naše Aikido federacije. 5. dan sam dobio od Ikeda Senseja 1998. godine. 6. i 7. dan sam dobio direktno iz Japana od Došua. Ja sam aikido počeo da radim kod Jovice Stanojevića, koja nažalost nije više među živima. I tu sam neke osnove aikida stekao. Kasnije, kao što sam pomenuo, dolazio je Fujimoto, Yoji Fujimoto, koji je u to vreme živeo u Milanu, u Italiji. To je tada bila nama susedna zemlja i bila je laka komunikacija. Onda su krenuli da dolaze i ostali japanski instruktori, Hosokawa, Fujita, Yokota, da bi se na kraju ustalio Ikeda Sensei, koji je dolazio jedno 10 godina. Šta mi je najteže bilo, prvu salu sam otvorio na Tašmajdanu. Najteže mi je bilo kada mi na trening dođe jedan čovek. Nisam napisao knjigu iz nekoliko razloga. Prvi razlog je ono kako danas gledam na aikido, sigurno nije kako ću gledati za 5 ili 10 godina, što će reći, to je never ending story, što bi se reklo.
jedna priča bez kraja i nema smisla počinjati knjigu kada znaš da će to da napreduje, da se menja. Knjiga o aikidu nije mnogo svrsishodna jer iz knjige ne može aikidu da se uči. Aikido je motorička stvar. Ja sam operisao dva puta meniskuse, imao sam lom stopala, prstiju, rebra, ali rebra sam na judo polomio. Radio sam malo i judo paralelno sa aikidom. Pa ovo se desi. Mislim, desi se u tenisu da se čovek povredi, koji nije kontaktni sport, a ne u aikidu. Poslednji način rešavanja sukoba je fizički način. Znači, postoje mnoge nijanse dok ne dođemo dotle i onda se trudimo da koristimo jedne od ovih prethodnih metoda koje su nam na raspolaganju. Prva je da se sklonimo od izvora sukoba, ukoliko to možemo na bilo koji način, da probamo verbalno to da rešimo i na kraju, ako nemamo kud, ako smo saterani u ćošak, onda moramo i da se borimo, ali ja ne znam da li je to zbog aikida ili zbog srećne zvezde, ali nikad nisam bio u situaciji da nijedno od ove 3 pomenuta metoda primenim. Možda ovaj drugi, da se verbalno reši sukob, ali da ga izbegnem ili da fizički primenim ovu silu, nisam imao. Kažem, i zahvalan sam na tome da li aikidu, da li srećnoj zvezdi. Aikido pre svega ima filozofsku podlogu, njegova filozofska osnova je protivnika ne pobediti, nego od protivnika napraviti prijatelja. Znači, po svaku cenu izbeći sukob. Aikido tehnika se ne završava teškim povredama, lomljenjem ruku, iščešenjima i ubistvom, nego polugama koje su u skladu sa anatomskom građom. Tokom 50 godina bavljenja aikidom, Vesa Sensei je najduži period proveo kao trener i učitelj drugih. Bio je i ostao posvećen učiteljskom pozivu podjednako na početku, kada je imao 1 ili 2 učenika, i danas kada njegove seminare posećuju stotine polaznika. Priprema za svaki trening, osmišljavanje načina rada, prilagođavanje nivou polaznika, odabir tehnika i bacanja koja se izučavaju jesu njegova svakodnevnica. Velika većina naših majstora i zvanja koje su sticali dobili su na ispitima kojima je presedavao Vesa Sensei. Svakog dana Vesa je posvećen i fizičkom i tehničkom treningu koji je potreban kako bi se održao nivo forme koji je ključan za njegovu trenersku ulogu. Pitanja pažnje, spremnosti, prilagođenosti, mogućnosti i ciljevi svakog polaznika jesu ono o čemu Vesa razmišlja intenzivno svakog dana. Osnovne tehnike aikidoa, kao što su ikkyo ili nikyo, jesu osnova koje se Vesa u svojim treninzima svakodnevno vraća i produbljuje ih, tražeći moguću perfekciju i efikasnost koja određuje aikido kao borilačku veštinu. Tako je aikido nastao i ta tradicija mora biti održana. Za svaki dan, za svaki trening, za svaku tehniku, polugu ili bacanje koju je uradio na stotine hiljade puta, Vesa iznova traži od sebe dodatni napor, dodatnu posvećenost koja u čuvenoj Kaizen tradiciji traži volju, entuzijazam i otvorenost za dalje učenje. A šta je najvažnije kod instruktora? Da bude iskren. Ja, da kažem, naravno kao i Jelena, kao i svi koji se bave profesionalnim aikidom, ti veći deo dana provodiš razmišljajući o aikidu, o tehnikama, o načinu izvođenja treninga. Sad, sve one novine do kojih sam došao, ja to odmah hoću da prikažem njima. Inače, taj trgovački odnos prema aikidu, što negde postoji kod profesionalnih majstora, ne kod nas, ali možda ovih inostranih, da ti daju na kaščicu kako bi mogli što duže da ti daju, jer oni od toga žive i možda je i to legitiman pristup, ali po meni nije iskren.
10.000 puta treba pokret ponoviti da bi postao refleksni. Sada, ja to ne mogu baš vremenski da lociram kada sam napravio taj skok, ali sećam se početaka koji su bili dosta teški, recimo padovi su mi bili jako komplikovani, imao sam strah od pada, međutim, to gledam i među sadašnjim početnicima. Taj deo kada se prevaziđe, kada počnete da padate bez straha i kada vam to bude refleksna stvar, onda počinjete zaista da napredujete. Na treningu mora da se nešto novo nauči. To je što se tiče napredovanja. Međutim, da bi trening bio uspešan, mora još 2 elementa da zadovolji, da bude naporan, znači da su se učenici, a i sam trener, da su se umorili, i da bude zabavan, da im nije dosadno. Ja kad vidim da gledaju na sat, da gledaju kada će da se završi trening, to znači da mi je dosadan trening i da treba nešto da uradim, da promenim u konceptu treninga, da bi im zadržao pažnju i da bi im na tom treningu bilo prijatno. Jer ideja vežbanja aikida je da nam bude lepo. Izuzetno mi se svidao ovaj trening. Imali smo prvi deo koji je više za početnike u aikidu i imali smo drugi deo koji je više prilagođen majstorima. Mnogo toga smo mogli da naučimo aikido i inače tehnika koja se uči ceo život. Koliko god da ga vežbate, uvek imate nešto novo da naučite i da vidite, tako da mi je izuzetno drago što sam tu. Pa to je nekako, da kažem, onakav stil kakav ja volim. Da je bitan ulazak, da su bitne neke, da nema toliko grubih završetaka, da su završetci, da nije suština i u samim pokretima, u samim ulazcima, a ne samo u, da kažem, u nekoj grubosti, kako ćemo što pre završiti. 3-4 puta nedeljno dođem. Pre podne imam neki svoj program, ne radim sa tegovima. Nekad sam išao u teretanu, međutim, to skraćuje tetive i ligamente i onda posle imam problema na treningu kad mi rade poluge, mnogo boli. Ovako sve to ostane, da kažem, gibko, fleksibilno, a radim sa svojom težinom i radim ove vežbe koje mi se nude na ovim spravama. Naravno uz trčanje. Do ovde imam lagani džoging, ja ne znam koliko to može da bude, 700-800 metara do kilometar. Onda odavde očetam do podnožja Crkve Ružice i idem 2 do 3 puta uzbrdo, samo uzbrdo trčanje, spustim se pešice. I to je neki moj program koji otprilike sat vremena traje. To je osnovna tehnika iz Ikija, ja to često početnicima govorim na treningu. Onda im pokažem, iz Ikija možeš da izvedeš sve ostale tehnike. Što će reći, to moraš da savladaš da u pola noći kad te neko probudi da mu ti odmah uradiš Ikiju. Znači da ne razmišljaš. I da, i to je po meni takođe efikasna jedna tehnika kada se lepo prostudira i izanalizira i kada je čovek nauči. Nema 2 ista Ikija. Zavisi od situacije, zavisi od napada. Nema ni 2 ista napada, iako oni deluju identično. Jedan čovek kada napada 2 puta, isti napad, to nisu isti napadi. Stari majstori japanskih borilačkih veština, ne aikida samo, nego i karatea, kažu da, konkretno za karate, kaže on može da se radi 45 minuta, ako se radi pravilno, što bi se reklo punom nogom. Ja isto mislim i za aikido. Aikido je još teži od karatea, zato što ima padove, padanje, ustajanje i duže, ako se opet kažem radi ozbiljno, 1 sat je sasvim dovoljno. Mač kao mač je po meni, naravno, praistorijska priča. Štap više volim, realno. Svi smo mi to jednako radili, samo neko leži malo više, neko malo manje. To su samo pomagala koja ti pomažu da ispraviš gomilu stvari. Od tvoje stabilnosti, brzine, pojačaš neke tetive i mišiće koji ti trebaju i tako dalje, znaš. A mislim da je tu jedna druga stvar važnija, koja se stiče godinama, ako je nemaš po rođenju, da u borenju tehnike ti služe samo kao jedna baza podataka koja stoji negde u malom mozgu
i te tehnike se primenjuju intuitivno, inteligencijom tela. Ako ti procesuiraš tehniku, kao sad ću ovo, sad ću ono, to više gubi svaki smisao, znaš. A da bi ti mogao nešto artikulisano da uradiš, da tako kažem, moraš da imaš bazu podataka. To malo ljudi zna. Christian Tissier, jedan vrlo respektabilni majstor Francuz, koji je prvi nejapanac koji ima 8. dan, jednom smo pričali i on mi je rekao, kaže, aikido koji je nama prenet, to je aikido koji nije efikasan. Kaže, na nama i instruktorima da od njega napravimo efikasnu veštinu. Svako na svoj način i svako sad da ide svojim putem. To je neki put koji ja sad idem, ne mogu da kažem koliko već unazad, ali i za 10 godina, ako Bog da budem među vama, eto ja ću biti na tom. Ovdje doneo moj drugar i kum Dragiša Jocić, koga smo pominjali malo pre, koji radi u Švajcarskoj i on je bio u kontaktu sa Vladimirom Vasilijevim, organizovali seminare sa njim, išao je u Kanadu, vežba ruski sistem i onda je došao ovde, pokazivao je meni to. To meni jako dopalo iz jednog razloga, to je za mene kako bi aikido trebalo da izgleda, nije. Nije iz nekih drugih razloga, sad to je dugačka priča, ali kao što je Vladimir Vasilijev, taj jedan od glavnih instruktora ruskog sistema, jednom rekao, Rusija je velika zemlja i graniči se sa mnogim drugim azijskim zemljama, Kinom, Japanom i tako dalje, i svaka od tih zemalja ima svoje tradicionalno borenje. I kaže, mi smo bili slobodni od svakog da uzmemo ono što nam odgovara i da napravimo jednu kompilaciju borilačkih veština koju smo spojili sa našim tradicionalnim borenjem, tim ruskim koji zaista postoji od nekog 10. veka i napravili nešto što se danas zove sistema ili ruski sistem i što je deo obuke njihovih specijalnih jedinica vojnih, policijskih i kakvih god snaga. A ja u tom ruskom sistemu vidim ono što je nekada O Sensei radio i što je nazivao Takemuso Aiki. Takemuso Aiki se prevodi na različite načine, ali jedan od prevoda je borbeni aikido. Drugi način je neprestana kreacija, što će reći nema forme. Filozofija je sistema da ne postoje dva ista napada, tako da ne postoje ni dve iste odbrane. On se drži svoje suštine, toga kako radi i kako se zove, jedino što je problem, što je, kažem ja, problem, ne meni, ali mnogim koji su, na primjer, početnici, to što on skrati tehniku. Jer on hoće da usavršava to i onda tap na brzinu ovo i onda oni koji su, kako da kažem, ne znaju suštinu aikido, ne znaju dovoljno, onda ne mogu lako da se prebace na to da on to skrati, uradi brzo i ali njega to zanima više borbeno, tako da on u tom pravcu je istraživao. Da, Nikio najviše volim i smatram da je to najefikasnija tehnika po meni od svih aikido tehnika i ne bi mogu da kažem koje tehnike volim. Ima neke tehnike koje ne volim. Za 50 godina aikidoa Vesa je radio sa stotinama današnjih majstora i hiljadama polaznika. Ime i prezime jednog čoveka gradi se kroz vreme, kroz svaki korak koji čovek napravi, kroz svaku reč koju izgovori. U aikidou kao japanskoj borilačkoj veštini poštovanje prema učitelju je od posebne važnosti, jer učitelj ne samo da prenosi svoje znanje svojim telom, već i svojim karakterom i svojom dušom uvodi učenike u beskrajni svet znanja i neznanja koje ličnost učenika menjaju trajno i dubinski. I jedna od vrednosti koju aikido neguje jeste da se učitelj zauvek poštuje i kada odemo svojim putem, jer u taj put je uzidano i znanje koje smo stekli od učitelja koji se nije štedeo da nam to znanje prenese. Ne bismo stigli daleko da nas nije neko uveo, ne bismo koračali tako daleko i tako sigurno da nam neko nije pokazao put. I zato Vesa Sensei nosi zvanje Shihan, učitelj učitelja.
njega karakteristiše istrajnost, predanost aikidovu, vernost treningu, istrajnost svakodnevnom radu u usavršavanju aikidoa u okolnostima koji svakodnevni život nameće. Pa ne znam šta da vam kažem, teško je oceniti nekog ko ti je prijatelj kao učitelja. A da ne budeš pristrasan. Ali zaista mogu da kažem da je veliki kvalitet i ono što sam uvijek cenio od Vese, da nas je pustio da se razvije. Znači, svi smo mi naučili ono što smo naučili, što smo trebali da naučimo, i onda nas je on pustio da se svako od nas razvija dalje, da formira sve to što je od njega naučio na svoj način, da radi to onako kao što je on to, kao što svako od nas to osjeća i radi. On je dosta stroži bio prema ljudima koji su kod njega u klubu nego prema svima ostalim. I, na primjer, moje polaganje za drugi Q, pošto se tada radila Suvar i Vaza i tada smo bili u Šumatovačkoj, je trajalo skoro 2 sata, gde ja kada sam završio polaganje, meni su nogavice bile do pola krvave, jer je to sve, mislim, ja sam težak, nisam lagan da mogu mnogo da provodim vremena na kolenima. Znači, dosta su teška polaganja, ali naravno, to podrazumeva onda da i odgovarajući nivo kvaliteta proizilazi iz toga. Nikad nije postojala, na primjer, moje polaganje za 3. dan, bilo je u Novom Sadu, na polaganju je bilo nešto što se Vesi u tom trenutku nije svidelo i Vesa je to rekao javno pred celom dvoranom, ok, ovo je sve kako treba, ali ja smatram da ovaj deo je mogu da bude bolji. I iako u prvom trenutku ljudi možda bi to gledali, nije to ok, ja kod njega treniram, eto te 3-4 godine sam spremao za to, ali mislim da je to korektno. Znači ono što jeste, jeste, što nije nije. Stil je odraz karaktera, to se nije menjalo, a tehnički naravno napreduje se, ide se na više, dobija se na nekoj rutini, brzini, ali Ves voli u toku, bar je to tako bilo, da radi sa dumba-rumba. Znači, da ima neki ritam i da to bude onako malo jače. Moj prvi neki kontakt bio je jedno za prepašćenje, imao sam odsak da ne znam ništa o aikidu, iako sam tad već bio majstor, imao sam osjećaj da je to jedna potpuno druga dimenzija rada na koju ja nisam uopšte bio spreman. Nekako sam shvatio da je to više bilo, svaki trening može da se posmatra kao da je zaseban seminar. Zbog toga smo tadašnja devojka, sadašnja supruga i ja svaki trening u stvari pisali. Ja gledam i taj njegov aikido i sve se to menjalo tokom godina. Drugačije je skroz bilo 90. i 2000. i kasnije. Ali on je negde uvek ostao isti, negde njegova suština, ta duhovitost, ta mogućnost da se priđe čoveku, da ponekad ta i agresivnost u komunikaciji, ali neke bez zle namere, bez... To negde svima odgovara. Svi smo mi pomalo postavili na note, pazimo da ti neko ne uđe u prostor. Ali on to krši i to nekako prija ljudima. Imao sam tu sreću da sam vrlo često asistirao Vesoviću i na treninzima i na seminarima. Mnogo brže se napreduje i mnogo brže se usvaja i sama tehnika i sve ideje i principe aikida kad je neko asistent. Prva asocijacija bi bila i prva reč koja mi pade na pamet, to bi bila posvećenost aikidu. Što u stvari cela ova priča kada proslavljate 50 godina nečijeg rada u bilo čemu, mislim da je posvećenost najdominantnija reč. To smo se u sali kod Ivana Čarinića, tu smo počeli, ja sam počeo što malo pre njega, on je došao i mi smo mnogo pažnje nešto opričali jedno drugome, kao vežbanju zdravo kako, ali smo nešto ostavili da imamo neki, da kažem, način drugačije, da kažem, podobljene komunikacije. I onda je tako krenulo, kao što je priču, a u stvari, pravo da kažem, poznavanje je krenulo. Još jedan drugar, naš Branko, nije sad tu više nežbe aikido. Vesi uzimao valjda diplomu mature, 8. nogorski nezik, kako je tu steli, kupa neke poglačice. Sad se Banjar da govorim, sad da ga prepotnemo da mopam za poglačice i jogurt, da vidimo šta će da kaže, kako će da reaguje.
On je to kupuje to, kaže da kupi vama nešto. Ma rekao, jok, nećem. I on to kupi sebi, rekao, ma daj nam te evo te pogačice kad inače teško ide. I on nam da ovako, pa što me niste rekli kad kupio i tu me je kupio stvar mene. Vesa u tom momentu radi jedan elegantan aikido, što se posle ispostavilo da je u stvari, može se reći, po prirodnim zakonima fizike, u stvari najefikasniji tip borilačke veštine. Kad kažem najefikasniji, kada je nešto efikasno u prirodi, u smislu samog kretanja, onda je istovremeno i lepo. To je, pojavio se kao elegantno. I tako onda priđem klubu, učlanim se i onda smo počeli da vežbamo danonoćno. A čini mi se da se razvio isto kao i verovatno svi ljudi koji ostaju dugo u dotičnoj veštini ili u bilo kojoj veštini. A to je da svaka veština ratnička, tako nazovemo, je, budući da je zaista telesna pre svega, u stvari na kraju i svoje formalizma mora se prilagoditi individui. Mi smo na neki način bili srodni u smislu, radili smo to onako sa punim srcem, onako iskreno. I vukli smo jedan druga, pa smo onako bili na challenge-u. Ako ja nešto više uradim, on hoće to da pretekne. Ako on nešto više uradi, onda hoću ja da preteknem. To je bilo neki pozitivno povlačenje jednog drugoga. A autentično se stvara jedino ako imate poverenje u svoje neke učitelje. Mi nismo imali prave učitelje, ali smo pratili određen broj majstora. I kako mi to učenje koje smo dobili od tih ljudi prebacujemo na naš mentalni, emocionalni, fizički plan. I on je to prebacio kompletno i može se reći da Vesa ima kompletno svoj autentični stil rada. Nekako je on nekom svojom magijom uspeo da održi taj jedan isti ritam, taj njegov aikido je kao jedna duga neprekidna linija koja ne menja intenzitet i volumen, jednostavno traje. Mislim, mnogo ljudi pored Vese je takođe jako dugo u aikidu, ali mislim da je on jedini koji stvarno je u kontinuitetu. Teško je raditi i trajati i davati kvalitet. Ja sam održao, ne znam koliko je to, 100 ili 1000 sati treninga. Ako sam ja toliko, onda je on 100 puta više. I prosto iscrpi se negde i tema i čovek se potroši i učenici su ovakvi onakvi različite energije. A recimo kod Vese je fascinantno, on ima tu nekakvu magiju i ne znam, kad počne recimo sezona posle leta i prvi trening i Vesa pokazuje najordinarniju ikio, najordinarniju tehniku i ja gledam i meni je to interesantno kao da gledam prvi put, kao da nikad nisam video. Prosto ima to nešto. Tome težim, to kradem od njega, pokušavam da naučim to, taj neki metod njemu samo svojstven vođenja treninga. Kaže Giša Veši, ovaj talentovan, bilo nas je 6 koji smo položili za 6 IQ, to je prvi onaj stepen. Pa vrlo brzo se to razbistri pa ne ostaje niko. Ja ostao, na primjer. I onda ja sa Vesom. A Vesa kakav je, on voli i boks, voli ovo, voli ono, voli borilački. I onda on posle treninga jednom ubrzo, kao pošto je čuo da sam trenirao karate, ajmo malo da se borimo tu malo kao karate. I onda smo se malo mlatili posle treninga i onda on kao nezgodan, kao ti si ofanzivno si nezgodan, kao u ofanzivi si, to se dobro sećam kad je rekao. Voli da radi žestoko, voli da se ogoznoji, voli da tambura, to mi se sviđa. Mislim, i tu se i razlikuje drugih majstora, pošto kao što znate, mislim, evo sad 50 godina Vesa slavio aikidova, treba se zadržati u 50 godina toliko dugo, a da i dalje možeš da budeš uplji, da padaš i da lako je ti da bacaš druge, kao ti stojiš ko figura, samo oni padaju okolo. Nije to, treba ti da padeš, a tako da Vesa može da radi jedno i drugo, čak i u ovim godinama. Sad, ključna osobina, ali možda se kaže Vesa je jedinstven. I u aikidovu je on Šihan, on je glavni. Mislim, zna se ko je on među svima nama koji treniramo aikido. Učitelj Vesa za mene predstavlja i uzor i inspiraciju sa tog aspekta. Uzor zato što
poznajući i pratići Vesu poslednjih 40 godina i njegov razvoj i rad, mogu da kažem da mu se privatno divim zato što je uspeo da istraje u želji da se bavi sadržajem koji voli, da ostane na putu, da razvija veštinu. Preko 90. godina kada Aikido u učiteljevom radu dobija punu formu i smisao, do početka 2000. godina kada Velibor oplemenjuje svoj Aikido različitim sadržajem iz različitih borilačkih veština, napokon nalazeći odgovor na pitanja koje stalno postavlja, toga se sećam, sam sebi i svima nama. Učitelj Vesa nedvojbeno ima visok stepen emocionalne i socijalne inteligencije, što u mnogome pomaže da ostvari i kontakt koji je neophodan sa vežbačem da bi to znanje moglo da se prenese, odnosno da bi se izveo taj transfer iskustva i ne samo znanja. U svakom slučaju, kada se on pojavi u sali ili kada se pojavi u bilo kom društvu, ne možete ne zapaziti tog čoveka. Ja imam da dodam završnu misao o Vesi. Ono što je fascinantno kod njega je u stvari entuzijazam, koji ga prosto nije napustio ovih pola veka, tako da je to zaista jedna od vrlina najznačajnijih. Realno je za svako poštovanje 50 godina vežbanja. Pa makar da 50 godina ne znam ja šta radiš, ako to dobro radiš, to je za poštovanje. Aikido je kao čarolija koja mnoge ljude veže za ceo život. Pamte se prvi koraci na tatamiju, prvi trenuci, prvi učitelji. Čovek se seća svojih početaka i svog učenja. Vremenom se uglavnom razvija i prirodna skromnost, jer čovek shvati koliko je njegovo neznanje i koliko ima drugih koji su mnogo dalje odmakli. Ali Aikido ne postiče takmičenje, jer je u osnovi verovanje da svako ima svoj put i da su banalna uspoređivanja izlišna. Na tom Aikido putu čovek nikada nije sam i velika i duboka prijateljstva koja traju stvorena su i na strunjačama, u kimonu. I tu leži veliki deo odgovora zašto i kako Aikido za ceo život uz večno otkrivanje sopstvenog napretka. Ta velika otvorenost bez koje čovek ne može da ostane u Aikidovu dugo, nosi izučavanje dalekog Japana, koji nas postiče da samostalno tražimo i razumemo sopstveni put Aikidoa. Kao i svaka prava ljubav, put ljubavi Aikidoa vodi nas dubokom razumevanju suštine života u kome smo se našli, da razumemo sebe i druge i da oplemenjeni ovom veštinom budemo bolji. Aikido nas uči kako da odbranimo sebe i pomognemo nemoćnima, ali sa punom svešću o odgovornosti koju odabrani put borilačke veštine nosi. Ima i taj socijalni moment u Aikidu. Dolaze, pre svega, moram da kažem da ovde uglavnom dolaze kvalitetni ljudi, ljudi koji nemaju problema sa zakonom, ljudi koji nemaju problema sa disciplinom i sa takvim ljudima je prijatno raditi. Drugo, ljudi raznih profesija, raznih znanja, mi se družimo posle treninga, razmenjujemo to što znamo, tako da se čovjek i sa te strane obogaćuje. Dolaze mladi ljudi, crpimo njihovu tu mladalačku energiju, prenosimo je malo na sebe. To ne znam da li je pošteno ili nije pošteno, ali je tako. I to je nešto što nas obdržava. Tako da i to jedan od razloga zašto se trenira Aikido, zašto ga ja treniram zapravo. Jedini kome u životu nije izneverio je Aikido. A dao mi je, ajde, zdravlje koje smo pomenuli, pa dao mi je prijatelje koje imam, s kojima sam i danas u kontaktu, dao mi je mogućnost da putujem, dao mi je mnogo toga. Mislim da je u stvari odluka i razlog zašto se čovjek time bavi dosta važna. Mi smo videli za ovih nekoliko decenija mnogo ljudi prošlo kroz razne Aikido dođe.
I mnogo ljudi su dolazili sa različitim motivacijama zašto hoće da počnu i da neko vreme treniraju, vežbaju i usavršavaju se. A najvećim broj ljudi koji su otišli, napustili, je u stvari nedostao pravi motiv. A to je motiv koji je u stvari s jedne strane jednostavan, a s druge strane izgleda da mnogim ljudima probiče. A to je da se bavi Makidom zato što se bavi Makidom. Ako se čovjek opredeli da usavršava neku veštinu zato što ga zanima ta veština, onda nema razloga da je ikad napušta. Šta me zadržalo? Pa sastoji se iz dva dela, znaš, to je i ljubav svojevremeno dobro prepozna. Iz onog tehničkog dela gde ti vežbaš i dobro je za telo, i dobro se osjećaš i u ovim godinama, koje su 55. 6. godište, ali i ostaju, profiltriraju se neki ljudi s kojima možeš da imaš ozbiljno dobre komunikacije i posle treninga, nekad i van treninga, znaš. Tako da, benefit je višestruk. Moj prvi odlazak u Japan je bio dosta kasno, pre jedno 20 godina. Sam prvi put bio u Japanu i sve ono što sam maštao i što sam zamišljao u vezi Japana se obistinilo i vidio sam da je to zaista tako, da je to jedna čudesna i divna zemlja. Ja sam oduševljen uopšte Japanom i njegovom kulturom i njegovom tradicijom, ali s druge strane ja pokušavam da ljudima koji treniraju kod mene, da im objasnim da čovek ne mora da bude Japanac da bi trenirao Aikido, da može da ostane svoj, da bude pripadnik svoje kulture, svoje tradicije, svoje religije i jednako dobro da radi Aikido. Kad se kaže Japan, ja odmah pomislim na Aikido, pa onda na sve ostalo, na Japance kao narod koji su vrlo prijateljski raspoloženi, koji su srdačni, koji su spremni da kada vas sretnu na ulici i vide da ste u bilo kakvom problemu, da ste se izgubili, ne znate kojim ćete putem ići, oni su spremni da vas uhvate za ruku, da vas odvedu tamo gde treba. To malo gde u svetu može da se nađe. Lično sam boravio dva puta u Japanu. To je zemlja koju preporučujem svima da pogledaju, jednostavno da vide neki drugi svet blizak nama u domenu viteštva ili duha samuraja. Znači, mi imamo taj duh viteštva, oni imaju taj duh samuraja koji su jako bliski i tako da nama to jako nas emotivno povezuje u svakom pogledu. Mogu bi reći da ova beogradsko-srpska škola, ako ćemo govoriti o regionu, u stvari je sad u poređenju sa drugim školama, znači Američkom federacijom ili organizacijom koja je povezana sa Internacionalnom Aikido federacijom, znači Hombu Dojo, to je ta vrsta škole i stila. Ali ono što sam primetio da se u Americi razvilo, se razlikuje od ovo što smo mi ovde razvili. I čak evo i razvili preko mene koji sam otišao tamo, jel? Ja razlikujem u stvari u tom smislu dva puta razvoja Aikidoa. Neki ljudi su se opredelili da misle o Aikidovu kao pitanju efikasnosti u stvarnim uslovima sukoba. A neki ljudi su se opredelili da razvijaju kinestetičke vežbe koje mogu da budu više dekorativne nego efikasne. Ja mislim da smo se opredelili za ovaj deo, za deo istraživanja Aikidoa iz formalizma na koji smo naučili, kojim smo se naučili, rešavajući te iste tehnike sa pitanjem da li su one efikasne i kako su efikasne kada jesu. Te tako taj duh u stvari te vrste zadržan ovde ili se razvio ovde, a razvio se i evo preko ljudi koji su ovde počeli da vežbaju, a onda nastavili negde drugde da se razvijaju. I to nasuprot, na primer, američkom okviru u kojem mnogo je više barokni aikido, kako ja nekad nazivam, prisutan. Pa malo su ljudi zavedeni kada posmatraju sa strane. Zavedeni su načinom treninga u verovanje da u stvari aikido je suviše koordinisan. To s jedne strane jeste, jer u stvari kada govorimo o saradnji partnera koji
vežbaju neku tehniku, onda naravno da postoji onaj koji napada i nudi materijal za obradu tehnikom. U tom smislu, ako bi sad se merili, pa onda govorimo naravno o ljudima koji su dobro uvežbani, znači majstori su svoje veština. Ne bi bilo zdravo za ostale učesnike takvih takmičenja da se suče sa aikido tehnikama. Jer one su zaista namenje, pre svega se lome ruke, noge, a i da se čovjek može ubiti. Jer u krajnjoj liniji, kada govorimo o univerzalnosti, onda je ipak aikido studiranje anatomije. Studiranje anatomije ljudskog tela. I studiranje slabih tačaka u toj anatomiji. I onda primenjivanju nekih vrsta tehnika na slabim tačkama ljudske anatomije zarad kontrole čega? Ratobornosti. Odnosno agresivnosti. Tako da taj deo je svojstven svim veštinama. To je na kraju su sve one ipak studiranje ljudske anatomije i pitanje nadvladati agresora, kontrolisati ga, zaustaviti. A onda smo mi otkrili da ipak postoji ovo pitanje najvažnije. Šta je aikido kao veština ratovanja, veština obračuna, veština tuče u krajnjoj liniji. I koliko je aikido efikasan i neefikasan. I u tom preispitivanju mi se vraćamo upravo fundamentima. Što mislim da je sensei u stvari postavio. I onda posle određenog vremena imaš snage i samopouzdavanja dovoljno da vidiš da to nije potpuno i da to nije to i onda počinješ da istražuješ malo okolo i kad nađeš te odgovore dobro se osjećaš. O čemu pričam? Pričam o elementima drugih borilačkih veština koje implementiraš u aikido, jer on je dobar, on je motorički strašno zahtevan i sa aikidoa bilo koja druga veština se lako uči. Obrnuto nije. Tako da, što kažu, od širokog ka uzanom se ide malo lakše. I onda tu jednostavno tražiš odgovore na pitanje šta, kad, ako, kako u ovoj situaciji, kako u onoj. I to je dosta kompleksna priča. I počeo sam, došao sam do ozbiljnog zaključka da stvari koje u glavi možeš da uradiš, motorički, i ovako i onako, telo posle samo bude alatka. Ono što ne možeš da uradiš u glavi, ako ne znaš u glavi da hodaš četvoronoške ili već kako, ne možeš ni... Tako da te mentalne vežbice koje same od sebe dolaze, bez nekog napora, su baš korisne. Šta je suština tog aikida? Šta znači znanje, šta znači neznanje? Ne postoji, aikido nije suština. Aikido je mrtvo slovo na papiru. To su principi koji žive samo kroz one ljude koji ga rade. I daju mu svoju energiju, kako emocionalnu, fizičku, da li je spiritualnu, bilo kom domenu. Daju mu tu energiju. I tako da se to ne može odvojiti jedno za drugim. I tek kad čovjek krene da malo, kako nerazvoljljivo se veže za aikido, onda on postaje deo života koji jednostavno traje. Sve veštine služe da bi se nadvladala snaga. Reći, snaga je ipak apsolutna i nije loše biti jak. Jer opet i oca Pavlović, koga sam malo pre pomenjao, koji je bio džudista, umeo je da kaže, teg od 5 tona je dobro da podiže sa dizalicom koja može da podigne 5 tona, ali je mnogo sigurniji sa dizalicom koja može 10 tona da podigne. To je isto sa snagom. Znači, ja imam tehniku, a još ako imam i snagu, to je jedan izraz koji mi se dopao, ja sam protiv transkulturalizacije. Šta to znači? Ako vežbam aikido, ja moram da budem zenovac, budista, šintoista. Ne. Ako vežbam košarku, ne moram da budem protestant. Takođe, ako vežbam aikido, ja ću da budem ono što jesam, jer od mene se to kroz aikido i traži. Jedan od stavova, od tačaka statuta Svetske aikido federacije, da aikido nije religiozna i nije politička disciplina.
to će reći svaki oblik politizacije i religijskog pritiska na aikido nije dozvoljen. Samuraji su ratnički staleži, oni su bili suočeni sa tom idejom smrti svakodnevno i otuda njihova potreba da se bave umetnošću, kaligrafijom, sumislikarstvom, pisanjem haiku poezije, zašto? Da bi se umom odvojili od tih užasa sa kojima se svakodnevno susreću ili sa kojima se često susreću. I njima je smrt bio neki nerešiv problem, oni su pokušavali samo da ga ublaže sa tim aktivnostima. Moj lični odnos prema smrti, čovjek koji veruje, nema straha od smrti, ja ne doživljavam smrt kao nešto što je strašno, nego nešto što je žalosno. Napuštam ovaj svet koji je lep, život je lep, napuštam ljude koje volim. Eto, za toliko mi je to neprijatno, a ne da je to nešto strašno. Ja sam fizički otišao odavde u jednom periodu života, ali nisam duhovno. Srcem, evo, sada sam se posle 50 godina sam se vratio na Dorćol i osjećam se mnogo lepo i mislim da nigde van Dorćola ne bi mogao da živim. To su delovi grada, svaki ugao, svaka ulica me nosi sa sobom neko sećanje iz mog detinjstva, iz moje mladosti. Naravno, lepo sećanje. Bila su i neka manje lepa, ali to je moj život.